Obuke na radnom mestu se drugi put za redom organizuju u našem gradu. To je jedna mera koja je definisana lokalnim akcionom planom za zapošljavanje. I ona je dizajnirana po ugledu na sličnu meru obuke na radnom mestu koju već godinama unazad sprovodimo u okviru projekta Znanjem do posla. Po ugledu na švajcarsku metodologiju. Ova mera podrške zapošljavanja dala odlične rezultate, to je grad prepoznao, zato je i uvrstio ovu meru u program podrške zapošljavanju. Ove godine je raspisan poziv za poslodavce. Poslodavci koji imaju potrebu za novom radnom snagom i koji žele podršku na tom putu mogu da se prijave kod nas. Komisija zaseda jednomesečno i na prvom zasedanju komisije su izabrane 7 kompanije koje će odabrati svoje kandidate i krenuti na obuku. Trenutno je raspisan poziv za kandidate za ove 7 kompanije, odnosno za zanimanja za koje su se one prijavili. I imamo znači još mesta i za poslodavce i za kandidate koji se budu prijavili u narednom periodu. Trenutno je otvoren poziv za kandidate, kao što sam rekla, on je otvoren do 20. juna i kandidati mogu da se prijave za sledeća zanimanja. Pomoćni kuvar, tu imamo jedno radno mesto, saradnik za brigu o deci i mladima, takođe jedno, pomoćni kuvar, još jedan, radnik u proizvodnji mlečnih proizvoda, tu imamo 2 mesta, junior front-end developer imamo jedno mesto, snimatelj i pomoćni poslastičar, tu imamo 4 mesta. Tako da pozivam eto sve zainteresovane da se jave nama u ZIP centru lično ili putem maila ukoliko su zainteresovani da se uključu u neki program obuke iz ovih navedenih zanimanja. Ajde da čujemo nešto malo o uslovima i ko sve može da se prijavi. Na ovaj poziv mogu da se prijave svi nezaposleni, nismo ograničili uslove na godine ili na neko iskustvo, u suštini i ljudi koji nemaju radnog iskustva na ovim pozicijama mogu da se jave, obuka je i namenjena tome da se steknu veštine i znanja iz određenih zanimanja, tako da u principu samo dobra volja i želja za usavršavanjem su jedini uslovi za prijavu. Moram da naglasim da mi samo posredujemo između nezaposlenih i kompanija, zato što kompanije vrše finalnu selekciju kandidata, jer oni u stvari vrše selekciju svojih budućih zaposlenih. Ukoliko kandidati uspešno savladaju obuku i ako su poslodavci zadovoljni njima, oni će im ponuditi i stalno radno mesto. Uspešno je da kažemo, uspešan je ovaj projekat i uspešno ga realizujete, s tim u vezi se i grad Pirot uključio u celu tu priču. Tako je. Obuke na radnom mestu su vrlo specifične, kao što sam rekla, obuke se realizuju isključivo u kompaniji uz pomoć iskusnih mentora iz redova zaposlenih i one su dale odlične rezultate. Preko 60% mladih koji prođe kroz ovaj vid obuke ostane da radi kod poslodavaca. Razlog za uspešnost ove obuke su raznoliki, uključuju se poslodavci kojima je stvarno potrebna radna snaga, vrlo se vodi računa u procesu predselekcije kandidata. Naši saradnici iz Job Info centra, karijernog centra su takođe saradnici na projektu, oni rade procene kompetencije, pripremaju kandidate, njihove radne biografije, pripremaju ih za razgovor sa poslodavcem, tako da kandidati koji dođu do poslodavca se na najbolji način i predstave poslodavcu. Obuke koje se organizuju u samim kompanijama su uz podršku, kao što sam rekla, mentora iz redova kompanija koji imaju iskustvo, koji umeju da prenesu znanje mladima i posle 2 meseca ili više, u zavisnosti od toga koliko traje obuka, kandidat je već savladao posao, već se upoznao sa radnim okruženjem, stekao u dobre odnose sa zaposlenima, tako da nakon završene obuke
podrške poslodavacima spremnog radnika koji potpuno može samostalno da se uključi u proces proizvodnje ili pružanja usluga. Zato je ova mera i uspešna.